Draga braćo i sestre, vi znate da mi kao crkva imamo tri obreda. Jedan obred je obred večere gospodnje, drugi obred je obred poniznosti. I vi znate da smo mi evo pre neku subotu imali oba ova obreda, mada obred poniznosti nismo imali jedno duže vreme. Znači, to su dva obreda, imamo i treći obred, to je obred krštenja. E sad, kad govorimo o ova tri obreda, i obred večere gospodnje, i obred poniznosti, jako važno i to su lepi momenti za crkvu, ali ja mogu slobodno da kažem ovaj treći obred. Obred krštenja je najradosniji obred za svaku lokalnu crkvu. Evo, ja vidim i ovde radost na vašim licima. Ovde je naš dragi krštenik Svetlana i na njenom licu vidim radost, jer je ovo radostan događaj. Ali ono što ja uvek dodam, ko se još raduje? Celo nebo, Biblija kaže, znači kada jedna osoba odlučuje, kaže Sveto pismo, tako biva velika radost na nebu. I ono što sam ja siguran, da evo sa ovog mesta odgovorno tvrdim da celo nebo se sada raduje, jer će draga naša sestra Svetlana učiniti zavet sa Bogom. Ja mislim kad bi nam se otvorile sada duhovne oči i kad bismo vidjeli onaj duhovni svet, da bismo vidjeli mnoštvo anđela koji su ovde sa nama i koji se raduju. I znate, ovaj dan se nikada ne zaboravlja. Ja, eto, pre nekih 20 godina sam ja učinio zavet sa Bogom, biblijskim krštenjem, to nikada neću zaboraviti. Ja mislim, taj dan nikada neću zaboraviti. Ja se i dan danas sećam i crkve i šta je pastor govorio. Sećam se onog momenta kada sam, sa kojim mislima sam ulazio pod vodu. Sve nekako, to nikada neću zaboraviti. I Svetlana, ovaj dan ćeš pamtiti, nećeš ga zaboraviti. Ja bih želeo malo da govorimo sa biblijske tačke zašto krštenje i šta je krštenje. Vidite, kad govorimo o krštenju sa biblijske tačke, krštenje nije opcija. Ne znam, da li ste primetili u Bibliji da je krštenje opcija? Da Bog kaže možeš, ali ne moraš, pa kako hoćeš. Sa biblijske tačke jednostavno to je zapovest. Sa biblijske tačke to nije opcija. Znate, mi u našem životu imamo puno opcija. Recimo, koje ćemo školu izabrati, to je opcija. Koje ćemo zanimanje izabrati, bračnog druga kojeg ćemo izabrati, neko neće ni izabrati, gde ćemo živeti, to su sve opcije. Ali kad govorimo o krštenju, nije opcija, to je zapovest. Prosto Bog kaže, i vi znate, Isus kaže, idite dakle po celom svetu i krstite ih, idite, to je zapovest. I u Novom Zavetu nećete naći ni jednog hrišćanina koji nije bio kršten. Znači, jednostavno, to nije bila opcija, to je bila zapovest. Učiniti biblijsko krštenje. Sad kada razmišljate zašto voda za krštenje, evo mi iza ovog cveća imamo bazen. Ja jako volim i ovu sliku, u stvari ovo predstavlja reku Jordan. I vi znate da je Jovan krstio u reci Jordan i onda se nadovezuje na ovaj naš bazen. Zašto voda za krštenje? Ajde ovde stih Jovan 3.23 gde se kaže: a Jovan kršćavaše u Enonu blizu Salima, jer onde beše mnogo vode, i dolažahu te ih kršćavaše. Znači, Jovan je krstio tamo gde je bilo mnogo vode, znači u Jordanu. Ne gde je bilo malo vode, nego gde je bilo mnogo vode. I znate, u Novom Zavetu, gde god nađete reč krštenje, znate koja je grčka reč? Baptizo. Zašto su novozavetni pisci uzeli jednu takvu reč baptizo? Znate, za šta se ta reč koristila u prvom veku? Koristili su je kovači. I onda kada bi pravili one potkovice, recimo, i znate, onom gvožđu, kada greju ono gvožđe, i onda su potapali to pod vodu da bi hladili to gvožđe, i taj moment kada su oni to gvožđe stavili pod vodu, to se zvalo baptizo. Znači, uroniti pod vodu. Interesantno, novozavetni pisci uzimaju baptizo termin da kažu da je krštenje u stvari uronjavanje pod vodu. I to je biblijsko krštenje. Hrišćani u prvim vekovima su krštavali uronjavanjem, isto kao što je Jovan krstio u Jordanu, kaže da je bilo mnogo vode. Danas, eto, imate na razne načine krštenje. Neke crkve će krstiti bez vode, čak i preko interneta. Samo se prijavite i možete biti kršteni. Nije biblijski. A onda neko kaže sada tokom COVID-a su neki krstili onim pištoljom za vodu. I onda da bi bili na distanci i onda su malo poprskali osobu. I to je bilo krštenje. Kad uzmemo biblijski, to je baptizo. To je uronjavanje potpuno pod vodu.
i zato je on krstio Jovan. Kad uzmete u Starom zavetu interesantno krštenje, kad kažemo ko su bili prozeliti? Prozelit je bio neko ko je bio paganin, ali je prihvatio hrišćanstvo. I oni su trebali da se ritualno vodom operu. Znači jednostavno, pošto su bili pagani, nekako da se očiste od tih greha da bi postali Jevreji. Interesantno, pazite, Jovan se pojavljuje i on ne krštava pagane, nego on kaže Jevrejima, vi treba da se krstite, treba da se pripremite jer Gospod dolazi. I onda je krstio kod Jordana i kaže, mnogi su došli. Ali možete misliti koji je to bio šok. Pa čekaj, pa ovo je bilo za prozelite, pa mi smo Jevreji. Zašto? Ne, kaže, treba da se pokajete, treba da se očistite od vaših greha i da se pripremite jer Gospod dolazi. Krštenje ima, nalazi se u sva ova tri. I rođenje, i venčanje, i datum smrti. I naše krštenje, ajde, zapisano je u ovim zemaljskim knjigama, ali je zapisano i u nebeskim knjigama. Zašto rođenje? Gde se krštenje ispunjava u rođenju? Kako mi krštenje još zovemo? Zovemo na novo rođenje. Znači, kao što smo prvi put bili rođeni, kaže Biblija da je ovo na novo rođenje. Znači, ulazimo u jedan novi život. Zašto venčanje? Kako se krštenje, gde je paralela sa venčanjem? Vi znate, kada neko stupa u brak, šta on kaže? Kažu, bit ću veran osobi koju volim. Znači, bit ću veran, znači, tom zavetu do smrti. U stvari, krštenje je gde ja izjavljujem svoju vernost voljenoj osobi, a to je Gospod Isus Hristos. I ja kažem kada se krstim, to je to venčanje sa Isusom Hristom, da ja kažem, Gospode, ja donosim odluku, kad izađem iz ove vode, ja činim zavet sa tobom da ću ti biti veran u svemu. I onda imamo ovo treće. Ne znam da li ste čuli da ovaj bazen je neko nazvao, i to je mudro, vodeni grob. Zašto vodeni grob? Znači, jednostavno, Biblija kaže da u ovoj vodi stari naš čovjek ostaje, kao da ga sahranjujemo, on ostaje, a izlazi jedan novi čovjek, izlazi u novi život. Tako da sva ova tri, i rođenje, i venčanje, i ovo treće, mi imamo u stvari ispunjeno u samom činu krštenja. E sada, ajde malo da govorimo posebno o ovome dva za početak, znači rođenje i ovo da naš stari čovjek ostaje i mi ulazimo u novi život. Kad razmišljate o ovom svetu, ovaj svet ne daje drugu šansu. Znači, jednostavno, kada ste pogrešili na ovom svetu, morat ćete platiti do posljednje pare. Nema praštanja, nema brisanja. Ja sam možda pre par meseci vozio sam auto i vi znate, u Torontu možete uvek na crveno skrenuti desno. Jedino ako imate znak da ne smete, ali uvek možete desno. Ali šta morate da uradite pre nego što skrenete desno? Znači, kompletno stati. Da li to ljudi rade? Ja sam bio tako i ja sam malo usporio, onaj rolling stop, malo sam usporio, video sam nema nikog i skrenuo sam desno. Kako sam skrenuo, iza mene rotaciono svetlo policajaca. Onda možete misliti kako sam se osjećao. I policajac stao, ja otvorio prozor i odmah on meni kaže, nisi smeo, da treba si stati, pa onda. Ja kažem, pa to svi rade. Kaže on, znam, kaže, ja mogu ceo dan biti ovde, kaže, naplatio bi kazni i kazni. Daj mi vozačku, ja mu dajem vozačku i on uzima, odlazi u njegov auto, ja sad već računam. Kazna, poeni, osiguranje za auto ide gore i sve. Još mogu i dozvolu da mi uzmu. I on se vraća i kaže mi, dobar si dečko, evo ti nazad. Verovatno je on proverio da ja nemam ništa u rekordu, nemam ni jednu kaznu. Nisam tako davno ni došao u Kanadu. I kaže, daću ti upozorenje. I onda mi dao jedan papir i gore onako velikim slovima piše warning. Da je upozorenje i sve i kazna koliko košta i moje ime, dao mi je upozorenje. Nije on meni izbrisao. Ja sam ušao u rekord. Sljedeći put kada nešto pogrešim, ja ću imati jedan warning da sam imao i sigurno će mi naplatiti kaznu. Znači, jednostavno, na ovoj zemlji nema brisanja, nema praštanja, jednostavno moramo platiti do posljednje pare. E sada, kada govorimo o Bogu, kada govorimo o krštenju, nebo nam daje drugu šansu.
Znači, Bog jednostavno daje šansu da se sve izbriše. Kao da ništa nije bilo. Zamislite kako je to velika stvar. Evo, uzmite danas ljude koji su osuđeni na dugogodišnje kazne. Rađena je jedna anketa u zatvoru i bilo je pitanje zatvorenicima koji su na duge kazne osuđeni. Da li bi želeo da izbrišeš svoju prošlost i kreneš iz početka? Znate koliko procenata je reklo da? 100%. Voleli bi da se izbriše i da sve krenu iz početka, nažalost ne može. Moraju da ostanu. Vidite, nebo nam daje, krštenje je to, da se briše sve, jednostavno, kao da ništa nije bilo. I, draga Svetlana, kada ti budeš ušla u vodu, ja bih želeo da te prati ova misao, i kad budeš izašla iz ove vode, sve će ostati što ne valja u vodi. Ti ćeš izaći kao da nikada nisi grešila. Zamislite to, nebo će te gledati kao da si bez jednog greha, jer će sve ostati u vodi. Zar nije slava naš Bog? Evo ga uvodni stih koji smo imali, Mihe 7.19. Opet će se smilovati na nas, pogazit će naša bezakonja, bacit ćeš u dubine morske sve grehe njihove. Bacit ćeš, gde kaže Bog? U dubine morske. Koliko je more duboko? Znate da još uvek nismo istražili svo dno, jer tako je duboko da ne možemo otići dole. I onda Bog kaže, gde će baciti naše grehe? U dubine morske, da ih više niko ne može izvaditi i nebo ih neće više vaditi. Ima jedan slikar, možda ste vidjeli tu sliku, on je pokušao da naslika ovaj stih i onda je naslikao more, ali kaže, uzeo je onu tamno plavu boju i onda je more. Zašto tamnu boju? Da pokaže koliko je to duboko more, gde će Bog baciti naše grehe. A znate šta je stavio na obali? Stavio je table, jedna do druge, zabranjeno pecanje. I onda Bog kaže, ja više to neću pecati, a nemoj ni ti. Znači, jednostavno, kada Bog sa to obriše, on to više neće uzimati protiv nas, a da ne uzimamo ni mi, protiv sebe. Jednostavno, to je velika stvar da Bog kaže, ja ću ti sve izbrisati. Ja se sećam, eto, nekih 20 godina kada sam ja učinio zavet sa Bogom, ja sam proučavao teme sa pastorom i proučio sam sve teme, jer i Biblija kaže, idite dakle po svemu svetu, naučite sve narode da drže ono što sam vam zapovedio. Ja sam proučavao Bibliju da znam Hristovu nauku i prihvatio sam to. Prošao negde 6 mjeseci od naših proučavanja i kaže meni pastor, u subotu ćemo organizovati krštenje, jedna osoba će se krstiti, da li bi ti želeo da se priključiš? A ja razmišljam, ne znam još uvek. Da li sam spreman ili nisam? I znate šta sam ja mislio? Da treba nekako da se produhovim, da očistim moje misli. Onako da budem skroz svet, pa kad uđem u taj bazen, ne da uđem, nego da sletim onako na tu vodu. Tako sam mislio. Dolazi subota, krštenje je bilo popodne. U subotu mene pita pastor, kaže, popodne je krštenje, da li bi želeo da se priključiš? Ja kažem, ne znam još uvek da li sam spreman. Kaže on, dobro, krštenje je popodne, ako želiš, sve će biti pripremljeno, ti možeš da se priključiš. Ja odlazim kući. Sad molim se Boga i kažem, Bože, da li da čekam? Da li sam ja spreman? I onda sam uzeo onako i pomolio sam se Bogu, sam sam bio u sobi i uzeo sam Bibliju i kažem, Bože, odgovori mi. I uzeo sam da čitam Dela apostolska. I čitao sam tekstove i onda sam došao do teksta. Vi znate kad je apostol Pavle na putu za Damask, Pavle je bio gonitelj hrišćana i onda je susreo Isusa na putu za Damask i onda se promenio. I u stvari on nije znao šta da radi. I onda mu Ananija dolazi i pazite šta je Ananija rekao apostolu Pavlu. To je Dela apostolska 22.16. Ananija kaže Pavlu, a sad šta oklevaš? Ustani, krsti se i operi se od greha svojih, prizvavši ime Gospoda Isusa. Kad sam ja pročitao ovaj stih, kao da je za mene pisan. Sad šta oklevaš? Ustani, krsti se, šta radi? Operi se od greha svojih, prizvavši ime Gospoda Isusa. Ja tada shvatam, pa krštenje nije za savršene. Krštenje je za grešnike, u stvari šta? Hristovom krvlju ja da se operem od svojih greha i uđem u novi život. I onda sam uzeo telefon i nazvao pastora i kažem, ja hoću isto da budem kršten. I tako sam se krstio to popodne. Nikada nisam žalio zbog toga i uvek ću pamtiti taj dan. I vidite, to je ono što je Bog nama ostavio.
Znači jednostavno da se izbriše, da se operemo od greha svojih i to je taj moment, mi izlazimo iz te vode kao da nikada nismo grešili. Sve će ostati u toj vodi. Zato je naš Bog veliki, jer daje tu drugu šansu, veliku drugu šansu. I šta se onda događa posle krštenja, mi izlazimo iz te vode? E sada dolazimo, ovo je nanovorođenje, znači jednostavno kao što smo iz one prve vode, vi znate da smo bili u materici u vodi. Meni tu uvek će biti enigma kako smo tamo i pili tu vodu i okretali se i opet živeli. A onda smo iz te vode izašli u život. Interesantno da Bog koristi opet simbol vode da bismo izašli u jedan novi život. Zato kažemo nanovorođenje u jedan novi život. I tu dolazi ona poruka venčanje. I mi u stvari onda se venčamo, zavetujemo se da ćemo biti verni našem voljenom Isusu. Donosimo odluku u novom životu da ćemo biti verni. I zato će apostol Pavle reći ove reči, ili ne znate, ovo je sad Rimljanima 6:3-4, ili ne znate da svi koji se krstismo u Isusa Hrista, u smrt njegovu krstismo se. Tako se s njim pogrebo smo krštenjem u smrt, da kao što Isus Hristos usta iz mrtvih slavom očinom, tako i mi u novom životu da hodimo. Kaže, kao što je Hristos vaskrsao u jedan novi život, interesantno, Pavle to povezuje sa krštenjem i kaže, kad izađete iz ove vode, kaže, kao što Isus u novi život, kaže, tako i vi živite jedan novi život. Život veran onome koji je umro za nas i koga volimo. Ne znam da ste čuli za vajara Denekera. On kaže da je 2 godine radio na mermenom liku Isusa Hrista. Znači, pokušao je da napravi taj mermeni lik i posle 2 godine pozvao jednu devojčicu. I onda je pitao devojčicu, šta vidiš, ko je ovaj lik? A onda je devojčica posmatrala i onda je rekla, kaže, pa vidim jednog visokog čoveka. A onda ovaj vajar je bio tužan, zašto ova devojčica nije prepoznala da je to lik Isusa Hrista? I onda je, znate koliko godina još probao? Još 6 godina je pokušavao da popravi. I posle 6 godina je pozvao drugu devojčicu. Ova je bila već malo starija, pozvao je drugu devojčicu i pitao je, koga vidiš na ovom mermenom liku? A onda je ona rekla, kaže, vidim onoga koji je rekao, pustite decu da hode k meni. Pustite decu. Onda je, kaže, ovaj vajar bio toliko oduševljen što je ona prepoznala da je to lik Isusa Hrista. Nije prošlo mnogo posle toga, kaže, Napoleon Bonaparte je tražio od ovog vajara, koji je bio poznat, tražio je da uradi kip Venere. I sad zapazite šta je on rekao Napoleonu. Zapazite ove njegove reči. Kaže, gospodine Bonaparte, čovek koji je video Hrista i uneo sebe u ostvarenje njegovog lika i na koga je Hristos uticao, učinio bi svetogrđe ako bi svoju umetnost iskoristio da radim neko pagansko božanstvo. I onda je dodao, moja umetnost je sveta. Moja umetnost je sveta. I sad ja bih dodao, kada govorimo o hrišćanstvu, hrišćanina, naše ime je sveto. Zato smo pozvani da hodimo u novom životu, da budemo sveti. Zato što nam je ime sveto, jer imamo velikog gospodara, a to je Gospod Isus Hristos. I u kontekstu ovoga ja bih pozvao crkveni sastav koji će nam otpevati pesmu Život Hristu predajem. Izvolite.
Mi smo pre otprilike jedno desetak dana
na crkvenom odboru imali prilike da čujemo našu dragu Svetlanu i da čujemo njeno svedočanstvo vere. I ono što smo, ne samo da smo čuli njeno svedočanstvo vere, koliko ona veruje u Bibliju i Gospoda Isusa Hrista, nego smo se sami ohrabrili njenom revnošću, žarom sa kojim ona svedoči za Isusa i koliko ona voli Isusa. I tako da odbor crkve je predložio crkvi krštenje i zato smo mi danas ovde. I ja pozivam Svetlanu da dođe ovde pored mene. Ovo je Svetlana jedan trenutak kada, ja znam da ti u srcu voliš Isusa i da si ti donela odluku, ali ovo je trenutak i za javno priznanje, evo pred ovom mesnom crkom, ali i pred celim nebom, da se ti odlučuješ da staneš na stranu Gospoda Isusa Hrista. I ja bih želeo nekoliko pitanja da ti postavim kao zavet i priznanje tvoje vere. Da li veruješ da postoji jedan Bog Otac, Sin i Sveti Duh kao jedinstvo tri večno postojeće božanske osobe? Da, apsolutno. Amin. Da li prihvataš smrt Isusa Hrista na Golgoti kao žrtvu pomirenja za tvoje grehe? Apsolutno, da. Da li prihvataš Isusa Hrista kao svog Gospoda i ličnog Spasitelja, verujući da ti je Bog u Hristu oprostio grehe i dao ti novo srce? Da li odbacuješ grešne puteve ovoga sveta? Apsolutno, da. Amin. Da li verom prihvataš pravednog Isusa Hrista, pravednost Isusa Hrista, tvog posrednika u nebeskom svetilištu? Da. Da li veruješ da je Biblija Božja nadahnuta reč, jedino pravilo vere i ponašanja za hrišćane? Da li se zavetuješ da ćeš redovno provoditi vreme u molitvi i proučavanju Biblije? Da. Amin. Da li prihvataš 10 zapovesti kao prepis Božjeg karaktera i kao otkrivenje njegove volje? Da li je tvoja namera da silom Hrista koji stanuje u tebi držiš njegov zakon, uključujući i četvrtu zapovest koja zahteva svetkovanje 7. dana u sedmici kao dana odmora od Gospoda i kao uspomena na stvaranje? Apsolutno da, jer 10 zapovesti su me povele na ovaj put da budem sa vama. Amin. Da li očekuješ skori dolazak Isusa Hrista kao blaženu nadu da se ovo smrtno obuče u besmrtno? Jedva čekam, da. Amin. Da li prihvataš biblijsko učenje u duhovnim darovima i veruješ da je dar proroštva jedna od karakteristika kojim se prepoznaje crkva ostatka? Da. Da li veruješ u potrebu crkvene organizacije i da li nameravaš da podržavaš crkvenu organizaciju svojim darovima kao i svojim ličnim uticajem i naporima? Da. Amin. Da li veruješ da je telo hram Svetoga Duha? Da li ćeš proslaviti Boga starajući se o njemu, odbacujući upotrebu onoga što je štetno? Da. Amin. Da li znaš i razumeš osnovna biblijska načela onako kako ih uči crkva Adventista 7. dana? Da li nameravaš blagodaću Božijom da ispunjavaš njegovu volju dovodeći svoj život u sklad sa tim načelima? Da, u potpunosti. Amin. Da li prihvataš novozavetno učenje o krštenju uronjavanjem i da li želiš tako da se krstiš? Da. Amin. I poslednje, da li prihvataš i veruješ da je crkva Adventista 7. dana crkva ostatka iz biblijskog proročanstva i da su ljudi svih naroda, rasa i jezika pozvani i prihvaćeni u njeno zajedništvo? Da li želiš da budeš vernik ove mesne crkve u okviru globalne crkve? Apsolutno, da. Amin. Evo, draga crkvo, vi ste čuli i nebo je čulo ovo svedočanstvo. Ja želim da vidim vaše ruke podrške. Evo, možeš da vidiš crkvu i njenu podršku za ovaj čin danas. Mi ćemo sada uputiti molitvu Bogu na kolenima. Ja pozivam crkvu da ustane. Gospode i Bože naš koji si na nebu, hvala ti što smo na ovom mestu i što možemo biti svedoci jedne odluke. Kada draga sestra Svetlana želi da učini zavet i da preda svoj život tebi biblijskim krštenjem.
Mi te molimo da je ti blagosloviš, da joj Svetoga Duha i kada bude izašla iz ove vode, ono što si ti obećao da ko se krsti da će dobiti dar Svetoga Duha, neka taj duh bude u njenom životu u punini. I kao što si ti rekao da je krštenje i nanovorođenje, pomozi joj da živi jednim novim životom, životom koji je, Gospode, u tebi. Ti blagoslovi ovaj čin i vodi, a mi to ovo molimo sve u ime Gospoda Isusa Hrista. Amin. Mi ćemo sada poći na sam čin krštenja. Dok budemo mi se sad i preslačili, pripremali, ja pozivam crkvu da peva. Kakav sam na tebi.
pre samog čina krštenja, ja bih želeo da kažem nekoliko reči o Svetlani. Ja znam da većina od vas i poznajete, Svetlana je među nama i negde oko godinu dana. Mi smo otprilike pre godinu dana se i upoznali i krenuli smo proučavanje Biblije zajedno. Svetlana je na internetu počela da sluša razne govornike, razne propovedi i tako da je uspela da nađe adresu naše crkve i da nađe moj broj telefona. I onda jedno predveče Svetlana je na mene pozvala i onda sam se ja javio i tako smo počeli da razgovaramo i tada je ona i došla u crkvu već posle nekoliko subota. I mi smo onda otvorili... 13. novembar je bio kada je prvi put Svetlana, evo Svetlana doda. I mi smo počeli da proučavamo Bibliju svake sedmice i ono što je naše proučavanje trajalo otprilike uvek 2,5 sata. Ali to je ono 2,5 sata da prođe ovako. Jer ja sam pred sobom imao uvek osobu koja toliko voli Bibliju, toliko voli Boga i biblijske istine, da pitanja, njeni komentari, ja sam zaista uživao i slušajući te i razgovarajući sa tobom. I Svetlana je donela odluku da učini biblijsko krštenje. Vi znate da sam ja u avgustu bio malo i odsutan, bio sam u našim krajevima, i onda jednog dana Svetlana me pozvala i kaže, vidi šta se dešava u Ukrajini. I ovo sve, kaže, dolazi, ja hoću da se krstim, ne želim da se nešto dogodi na svetu da ja nisam krštena. Rekao, Svetlana, ne brini, ja se vraćam. Ja sam se vratio i evo smo mi ovde. I mislim da Svetlana, da će, imaš jedan dar koji ti je Bog dao i Sveti Duh ćeš dobiti još veći dar da budeš njegov svedok sa svojom neposrednošću, iskrenošću i Bog će učiniti velika dela sa tobom. Draga Svetlana, kao propovednik Evanđelja, na priznanju tvoje vere, ja te krštavam u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amin. Amin. Pesmu, ja idem takav kakav sam, ja molim pevače.
ja bih želeo da ostanem još malo u ovom bazenu. Ja znam da u ovoj prostoriji postoje osobe koje razmišljaju o krštenju. Ja bih želeo da vas ohrabrim. Krštenje je najvažnija stvar koju možete učiniti na ovoj zemlji, a u isto vreme i najlepša stvar. Ja vas ohrabrujem da predate svoj život Isusu i da živite jednim novim životom, jer ovo omogućuje novo rođenje. I would like to stay a little more in this baptism pool, and I know that in this room are people who think about baptism, who would like to be baptized. And I would like to encourage you to do this. This is the most important thing on this earth. At the same time, the most beautiful thing. And I would like to encourage you to give your life to Jesus Christ and to be baptized with biblical baptism. And I would like to have a special prayer for all of you. Ja ću se pomoliti s ovoga mesta. Gospode i Bože naš, hvala ti što si nam ostavio ovaj čin da možemo izbrisati našu prošlost i grehe i sve ono što je loše i da živimo jedan potpuno novi život sa tobom. I ti znaš da u ovoj prostoriji postoje osobe koje razmišljaju o krštenju, koje bi želeli da predaju svoj život tebi. I ti, Gospode, pomozi, ti ukloni svaku prepreku i učini da taj dan dođe i da se kao crkva i celo nebo ponovo radujemo sa ovoga mesta, jer će neko ponovo želeti da uđe u ovu vodu i učini zavet sa tobom. Ti, Gospode, to sve vodi i proslavi se, a mi to ovo molimo u ime Isusa Hrista. Amin. Može još pesme. Too close? So we're going to sing song 246. You can turn up our mics. Dajem srce svoje. Song 248. I surrender all. Svoje, i svoj život svoj.
Sljedeća pjesma broj 5, Naš Bog je ljubav. Song number 5. We'll sing next. Ja pozivam Svetlanu da nam dođe još malo napred. Ovo je trenutak za svečani prijem. Draga Svetlana, ja ti pružam desnu ruku u ime ove mesne crkve i adventističke crkve širom sveta koja broji 25 miliona vernika. Dobrodošla. Ja želim da ti uručim jedan sertifikat koji će te podsjećati na tvoje krštenje. I ovde gore ćeš videti tvoj krštenički stih. Često ga čitaj i napominji sebi. Bog ti poručuje iz 2. Mojsijeve 19.5.
A sada ako dobro zaslušate glas moj i učuvate zavet moj, bit ćete moje blago mimo sve narode, premda je moja sva zemlja. Izvoli. I ovo je certifikat sa 28 verovanja koje si ti prošla i potvrdila svojom verom. Također, kao mesna crkva, mi smo želili da ti uručimo jedan mali poklon, da te seća na ovaj dan činjenja zaveta sa tobom. Sa Bogom, izvini. Hvala puno svima. Ja pozivam starešine ove mesne crkve gdje oni požele dobrodošlicu, Milan i Mladen. Svetlana, pružam ruku i samo da kažem koliko smo zahvalni da imamo vas kao naša sestra sada, kao što sam najavio. Ne znam, jesam ja prvi da kažem sestra Svetlana? Prvi. Hvala Bogu. I htio sam samo da kažem crkvi koliko sam se oduševio kad smo slušali vaše iskustvo. I ono što sam najviše volio je samo kako nam je ona podelila, kako zadnjih 30 godina kako je, si propustila šansu sa Bogom. Ja mislim da je to bilo i žalostno, ali isto radosno da vidimo tebe sada, jer kad mislimo o večnosti, to je jako mali period. Znači, da se ohrabrimo sa tim, ali u isto vreme, ja mislim da je to toliko ohrabrenje za sve nas ovde, da ne zaboravimo kako je to lepo sprovesti naš celi život sa Bogom. I hvala na to ohrabrenje i znam da ćeš ti nastaviti da ohrabriš celu crkvu sa vašim doprinosom našoj crkvi i ovoj sredini. Hvala Bogu na vas, za vas. Amin. Ja, to je što sam ja isto htio da dodam. Ohrabriti jedan drugog je najvažnije i drago mi je da ste sa nama sada kao sestra i nadamo se da ćemo moći jedan drugoga hrabriti u put hodanju, na putu sa Hristom. I nema ništa happier. Sretnije. Nema ništa sretnije nego kad se anđeli raduju i kad se braća raduju. Drago mi je da si sa nama. Ja da kažem nešto. Svetlana, sad je na tebe red. Hvala. Hvala što mi se pruža prilika da nešto kažem. Ovako, prvenstveno želim da se zahvalim našem dragom Bogu Isusu što mi je pokazao put, konačno, malo je duže čekalo, ali okej, stigli smo na taj put. I da mi je pokazao baš put ovde. Kod vas, baš za ovu crkvu i za sve vas ovde. Jer ja stvarno samo sam godinu dana, prvi put sam došla 13. Tražila sam vas godinu dana pre toga, nisam mogla da nađem. Ja sam tražila sve srpsku crkvu, to je jugoslovenska crkva, izvinjavam se, nisam znala što da tražim. Tako da, toliko sam mu zahvalna što mi je pomogao da vas nađem. I vama sam svima zahvalna kako ste me prihvatili, zato što ipak je to mali period, jedna godina. Dobro, vi svi tu imate jako puno, ja pomalo sam i ljubomorna, ali dobro, šta da radimo. Ali ja se osjećam kao da vas poznajem ceo život. Mislim, to je najvažnije, da stvarno osjećam vas, osjećam tu toplinu. Onda želim da se zahvalim i našem dragom Gospodu Bogu i za ovako predivnog pastora koga imamo, koga smo dobili, čije su sve propovedi totalno blagoslovene. I za njegovo strpljenje, jer stvarno smo puno radili, mora da verujete, dosta. On je baš je bio žestok, ali uspela sam da ga pratim malo, je tako? I eto, sad samo da kažem da ovo definitivno, ja sam mislila da imam puno sretnih dana u životu, zato što imam dosta života iza sebe, jel? Ali ovo je definitivno najsrećniji dan u mom životu. Što nisam, hvala ti Bože, što nisam završila život u neznanju. Da ništa ne znam i ne bi ni znala ništa nikako, ali ovo je punina, ovo je sad neka punina. Ja sam dobila taj mir, što Isus rekao, ostavlja vam mir svoj. Totalan mir za svega, nema nikakvog straha, nema nikakvog razmišljanja. Volim da diskutujem, malo jesam pričljiva, pa onda tako pokušavam svima okolo, malo pričamo nešto oko kako si, šta radiš, i onda krene malo
drugčije, jel? Da bi nešto čuli od mene. Jer znate, može to kad ste na početku počete sad svima nešto da kažete, da dokažete, da pokažete, da ih naučite ono koliko sam ja naučila od našeg pastora. I toliko sam sretna da mislim, danas sam toliko srećna da imam želju kad bi mogla sada da poletim malo gore među oblake, da mogu malo bliže da budem gore, da pošaljem dragom našem Isusu moje srce. Amin. I dajem obećanje da će biti za veke vekova. Tako će ostati. Amin. Amin. Još nešto. Ok, hvala Luko. Hvala još jedan put na svemu. I sad ću da vam budem ovde. Mi nećemo nastaviti, završiti ovde druženje. Mi ćemo nastaviti druženje i vi ćete moći lično čestitati Svetlani i dole imamo zajednički ručak, svi ste pozvani, da ostanemo još jedno vreme i da se radujemo. Ajde dovede da uputimo još jednu molitvu Bogu zajedno. Ja vas pozivam da ustanete. Gospode i Bože naš, hvala ti što smo bili svedoci, što smo mogli da se radujemo sa celim nebom za ovaj čin krštenja koji smo videli danas. Mi te molimo da budeš u ostatku vremena sa nama, da blagosloviš ovo vreme koje ćemo provesti, blagoslovi hranu, da bude na okrep našega tela, a učini nas da nikada ne zaboravimo da svako dobro dolazi iz tvoje ruke. A ovo te molimo u Hristovu ime. Amin. Amin.